zovem. Alo? Inspektor Ilička je telefona. Zdravo. Vama je poslan poziv za informativni razgovor u SUP-u na koji se vi niste odazvali još pre 15. Tak? Još pre 15. Pa nema pojma. Da li vam je poznato da ignorisanje poziva povlači za sobom privođenje? Nisam ja poziv nigdje primio, ni znam gdje ste poslali poziv. Nemojte da mi se tu pravite naivni blesav, jer ja svaki dan imam posla s takvim barabama kao što ste vi. Evo, pora, da li mi više graju, počinji pozdrav. Da li ste vi izvedu? Ovo nešto mi mora. Što sad? Neko mi dojebalo. Ova pička pa sad, konformu posla podnosam kart. Ma ja? Kao i do supa. Kaže, ne može da se pravi. Ja se izvinjavam, gospodine direktore, tražio da se inspektor Ilić. Ne nađe mene, pa ne nađe mene.